ja volim i neke druge stvari malo da baklje gore i to, ali to je već nedozvoljeno, tako da to ne preporučujemo, ali ja volim to. Taj projekat bi trebao da se započne već u narednih 15 dana, a nadam se ako bude sve kako treba da ga finalizujemo do kraja ove godine, da kažem možda u januaru sledeće godine. Lupanski, to je kraj.